Dea, Roda i Mercator novogodišnji karavan je i ove godine slatkim paketićima obradovao više od 5000 mališana u bolnicama, domovima i drugim dečijim institucijama. Zavirite u najlepšu novogodišnju bajku i pogledajte samo delić čarolije kojom su deca zaposlenih i Mercator S obradovali mališane u dečijem selu u Sremskoj Kamenici. Uskoro će Nova godina. Nova godina traje 365 dana. Deca dobijaju poklone. Nikad se neće, na primjer, ponoviti ova ista godina. To je lepo kad svi zajedno kitimo tu jelku jednu ogromnu. Za Novu godinu nam dolazi Deda Mraz. Deda Mraz donosi poklone. Deda Mraz ima crne čizme, ima crvene trenerke. Čekala sam ga i nisam mogla da spavam zbog njega. Kaže Irvarcima da malo požure. Pomažu mu vilenjaci na njegovoj zemlji. Mislim da vilenjaka ima 100. 10 otprilike možda. 9. Nova godina je neki praznik. Kada Deda Mraz dolazi i deli paketiće. Proslavlja se tako što donesemo jednim drugima poklone. Pa kad se igramo, rudvamo se. I ukrašavamo jelke. Otvaramo zajedno poklone i pravimo žurke. Nova godina je kada svi slavimo veliki praznik. Srećan kad se s nekime družiš i kad si radostan. 31. decembar, da sam najviše srećna. Kad se igraš, Spremiš drugome poklon. da napraviš za drugaricu svoju narukvice. Prijateljstvo je kad se družimo. Sreća je kad nekog voliš. Ja sam stalno srećna.